Otpustili me iz Fedi Fazbear pice, počinjem iznova. Zdravo komšo, kako li ste? Posle našao, dobro plata je u novi komšilu, premestili me. Ne znam da ću ostati, ali bezbedno izgleda mi. Tek došao da se opakuje, ne restorio pa komša malo tetira me. Gotovo, poverito, struju, svetlo, sve utuženo, sve kutije izvori, šta sa njim u nju malo kuću, gde to pripada, izgleda da je lista gotova, ili je to sudo što se događa, ko je to, preko puta, neki čudan komšija, samo da nije nakaza, u stvari idem kući i pazim da se naspavam, al zašto bi zaključo po drumi, ključ bacio u furunu, šta te smera, moram da znam nešto mi kaže da se ne varam, moram da saznam šta to krije, špijuniranje neće bit poslednje, ja trčim samo iz zabave, kunem se Bogu, ne plašim se, ne znam zašto, ali imam sumnje, da kažem zdravo, ja samo da pobegnem.